Dobar dan, dobrodošli u Carnexovu kuhinju. Danas za vas pripremamo jedan specijalni rižoto i taj rižoto se zove rižoto sa grill kobasicama, vrganjima. Za ovaj recept potrebno je nekoliko sastojaka koje sam ja sigurna da uglavnom imate u svojoj kući. Zato mislim da je ovaj recept odličan, na primjer kad vam dođu gosti, pa ovako na brzinu nešto da spremite. I prvo što hoću da vam kažem za rižoto, nemojte nikada da vas neko požuruje. Dobar rižoto uvek ne treba da čeka goste, nego gosti trebaju da čekaju dobar rižoto. Evo vidjet ćete zašto. Dakle ovako, uzimamo naše Carnex kobasice, uzet ću 2 kobasice, dovoljno su, i seckam ih na kolutiće. Za to vreme, dok ih ja seckam, naravno trudim se da mi ne padaju, ubacim bujon koji će mi biti potreban za polivanje ili zalivanje rižota. Uglavnom za dobar rižoto bujon je najvažniji. Sada ću da uključim ovaj svoj tigan da mi se lepo zagreje. I važno je da se kobasice prže na suvom tiganju, zato što će one fino naravno da puste svoju mast. Evo ovako, sada ćemo ove naše kobasice malo da propržimo, promešamo i kako lepo cvrče. Dobro. Evo ovako, sada znači uzimam beli luk, dovoljan je 1 čen. Ovako ga malo izgnječimo i malo ga presečemo čisto da pusti ovaj miris. Tako je. Ovo su potopljeni vrganji. Uzet ću ovako jednu šaku. Malo ćemo da ih ocedimo i da iseckamo. Ja mislim da će se oni skupiti tokom prženja, tako da mogu slobodno da budu ovako malo, što se kaže, mesnatiji i veći. I evo ga. Ovako, uzimamo pirinač. Za ovu količinu ja mislim da je sasvim dovoljno pola činije pirinča. Domaćice to obično kažu 1 šolja, ona za belu kafu, pirinča je dovoljna za obrok. Sada ćemo to lepo da nalijemo domaćim vinom. Uvek imate neko vince u kući, sigurno. Evo ga, dešava se čudo. Alhemija. Mešamo. Sada, naravno najvažniji sastojak su soj i biber. Ja ne znam da li volite slanije. Biber je vrlo važan za rižoto, jer mu daje onako specijalan šmek. Sad kako ono neki kuvari ovako kao nešto. Super je. Tako. Sad jedan mali trik. Senf, kaščica senfa. Mislim da će to dodati jedan pravi i poseban šmek. Neko bi pomislio da je kari u pitanju, ali nije, vidiš ti to kako senf oboji jelo. Sada ćemo polako da dodajemo bujon. Sa količinom bujona nikad niste sigurni. Zato se ovaj pirinač meša sve vreme i uvek se pravo jelo mora probati tokom pripreme. Jedino tako morate da znate da li je dovoljno slano i da li je ukusno. Sada ćemo da vidimo. Pa dobro je. Stvarno je dobro. Treba će sigurno jedno 10-ak minuta da se na ovoj fino laganoj vatri pirinač spremi. I zato kažem uvek polako i postepeno dodavati supicu. Sad na kraju rižota uvek treba dodati malo putera. Zato što će ga onako fino, ovo mi je mnogo, stavit ću pola. Zato što će postati onako staklast verovatno i imaće jednu boju lepu i teksturu.
Naš rižoto je gotov. Samo da proverimo. Super. Sada ćemo ga servirati. Ovako lepo u dublji tanjir. Ja u principu ne volim velike porcije. Bolje je da se uzme, sipa ponovo, nego da tanjir bude pretrpan. Najvažnije je naravno parmezan. I to je opet ko voli, nek izvoli. Nećemo preterivati. Za kraj možemo da mu stavimo ovako jednu lepu peršun i možda malo ruzmarina. I samo za kraj, ono što se kaže final touch, mora malo ovako, evo, čisto malo maslinovog ulja i naš rižoto je spreman. Super miriše. Baš sam ponosna.